Dobar dan, dragi gledalci. Danas pričamo o odljubljivanju. U nekom od prošlih videa sam pričao šta je to zaljubljivanje, ljubav, kako to nastaje i zašto. Da ponovimo samo ukratko. Znači, zaljubljivanje je jedno stanje psihe, organizma, gde mi jednostavno pokušavamo da inkorporiramo ličnost nekog drugog u sebe same, odnosno da se konektujemo sa tom osobom i doživljamo tu osobu kao produžetak nas samih. Recimo sad imamo dve ruke, doživljamo tu osobu kao treću ruku ili treću nogu ili kao još jednu glavu ili šta ja znam, kao deo našeg tela, kao deo našeg organizma. Zašto? Zato što nam je ta osoba u tom trenutku, mi mislimo, imamo utisak takav, da nam je ta osoba neophodna. Kako to ide? Pa ide tako što se upoznamo s nekom osobom i primetimo da nam je prijatno s njom. Da li je dobar seks, ili je dobar razgovor, ili je nežan dodir, ili su lepe šetnje, ili vas ta osoba razume. Znači, u nekom trenutku namestila se konstelacija stvari, nije bitno kako, odjednom shvatili ste da vam ta osoba prija. I onda ste zaključili, kad niste s tom osobom, da želite s njom da budete. Znači, vrlo jednostavno. Uhvatite sebe kako razmišljate o toj osobi i želite njeno prisustvo, želite njeno društvo. I šta se onda dešava? Sve je to dobro dok ta osoba uzvraća. Međutim, ima tu jedna caka, ako ta osoba previše uzvraća, znači na svaki vaš poziv ona pozitivno odgovori i družite se, tu će vremenom doći do zasićenja i ta osoba vam vremenom neće biti zanimljiva. To je, da kažemo, tako namešteno, to je kao neko prokletstvo. Kad imate nečeg u izobilju, nije vam zanimljivo. Kad vam je nešto nedostupno, onda grebete rukama i nogama da to dobijete. Dok god ta osoba pozitivno odgovara na vaše pozive, sve je okej, vi ste se zaljubili, možda se ta osoba zaljubila u vas i sve bajno i krasno. Međutim, u jednom trenutku nekako pomislite da je možda previše, da je suviše jaka frekvencija viđanja s tom osobom, ili ta osoba pomisli. I recimo, uzmimo da ta osoba pomisli da je malo to previše za nju i počne to da redukuje. I sad to direktno utiče na vaš ego. Aha, pružila vam je ta osoba nežnost, pažnju, ljubav, sve lepo, i onda odjednom to uzima nazad. Nema više u toj količini koju bi vi želeli to. I vama to počinje da nedostaje. I što se više ta osoba udaljava, vi više želite da ste s njom, pa je možda to dajete i do znanja, a tu osobu to možda guši. U stvari, o čemu se tu radi? Tu se samo radi o tome koja osoba misli da je na višem nivou od one druge. Ako vi forsirate da budete s tom osobom, automatski nju dižete joj cenu, njen ego se diže. I automatski postajete manje zanimljivi. Znači, onaj ko forsira, taj postaje manje zanimljiv. Onaj ko je forsiran, on se izdiže i može da manipuliše i da vlada svojom osobom za koju misli da je zaljubljena u njega. Zaljubljenost je neka vrsta, kao što sam već rekao, poniženja, zato što vi jednostavno na neki način tu osobu možda prikriveno molite za neko druženje. To je poniženje. Čim se vi ponizite,
čim dovedete sebe u podređen položaj, ta osoba će sve više da se izmiče, nećete joj biti pandan jednostavno, nećete joj biti zanimljivi, tražit će novi izazov. Isto tako ona i vama može da dosadi, vrlo brzo, na isti način. Može da se preokrene situacija, recimo ta osoba, vi odustanete, recimo primjer od daljeg insistiranja da se viđate s njom, i ta osoba posle počne vas da zove, ili joj sad nedostaje to što ste vi nju forsirali, da hrani svoj ego. Njen ego je sad pao, treba mu nova hrana, ego stalno traži hranu. Ego je jedan deo psihe, odnosno to je sopstveno ja, koje nas održava u celovitosti. Da nema ega, ne bi ni mi postojali. Ali ego nekad zna da pretera i da nas napravi veoma, veoma sujetni. Elem, da dođemo do teme današnje, a to je odljubljivanje. Sad ako ste upali u tu nezgodnu situaciju, da ste se zaljubili, ta osoba počinje da se izmiče, zato što smatra da niste više zanimljivi. Dobila vas je na neki način, ispričali ste sve što ste imali, niste više zanimljivi, možda ste kukali nešto. To pogotovo ljudi ne vole nikakvu kuknjavu, ljudi ne vole nikakvu problematiku. Zapamtite ovo je ključno, ovo je vrlo bitno. Svaka osoba gleda da nađe kvalitetnijeg partnera nego što je ona sama. To vrlo dobro zapamtite. Ako ste vi u tom trenutku kvalitetni za tu osobu s kojom ste u vezi, i ako počnete da kukate, da se žalite neke životne probleme, da niste sposobni da rešite neki problem, ne znam, ovo ili ono, ona će shvatiti da vi niste dovoljno kvalitetni i počeće da traži nekog kvalitetnijeg. Znači, to je vrlo, vrlo jednostavno. Tu se samo radi o koristi, kao što sam već napomenuo jednom od prošlih videa. To je samo korist. Ko će koga više da iskoristi energetski. Iako ste već sad upali u tu situaciju, treba vam, ne znam, rame za plakanje, u lošoj ste nekoj situaciji, kukate ovo, ono, ta osoba se polako udaljava, vi sve više forsirate da budete s njom, zaljubljeni ste u nju, zašto? Zato što vi mislite da je ona kvalitetnija od vas. To ne mora da bude tačno. Vi mislite, vi ste u svojoj glavi izgradili tu sliku. Ta osoba isto ima mane i vrline koji vi. Ništa ona ni bolja ni gora nije od vas. Mislim, u većini slučajeva. Možda bude kvalitetnija od vas, a možda budete i vi kvalitetnija od nje, ali da to ne znate, da to niste svesni. Zavisi u kakvom ste psihičkom stanju. I sad, vi ste idealizovali tu osobu. Zaljubljivanje je u stvari stavljanje u situaciju neku osobu, kad stavite u situaciju da ona nema nikakvih mana. Vi je idealizujete. Izdižete joj vrline, a mane joj spuštate, znači zanemarujete joj mane. I to sad postaje kao neka vrsta polubožanstva za vas. Što je nelogično. Što je nerealno, jel? To je isto običan čovek ili žena koji vi. I sad ako ste došli u tu situaciju, ta osoba se izmiče, vi trčite za njom, zaljubljeni ste i sad počinjete da patite za njom. Ne patite vi za tom osobom, nego patite što vam je ego povređen. Vaša sujeta je povređena. To je kao da vam je ta osoba rekla, čekaj, neću da budem s tobom, nisi ti dovoljno kvalitetan. Vaš sistem vrednosti koji ste izgradili u sebi, to jest vaš ego, je povređen i spušten na vrlo nizak nivo. I pravi se refleksija, to se reflektuje na vaše telo i zato vaše telo pati. Čak ima i jedna druga teorija koja ne protivreči ovoj, kad se upoznamo s nekim, kad uspostavimo vezu, jednostavno mi memorišemo to, memorišemo te lepe trenutke s kim smo bili
na ćelijskom nivou, ne samo u mozgu, nego na ćelijskom nivou, sve to što se odvija u mozgu, u svesti, ulazi u ćelije, u delove ćelija i na ćelijskom nivou se memoriše. I sad vi kad raskinete s nekom osobom, kad ta osoba neće više s vama da bude, taj raskid je jako bolan, jer ste se vi navikli, imate tu memoriju, stalno se vraćate na period kad vam je bilo lepo, razmišljate o tome i to je ugrađeno u mišić, u ćeliju. I vi ne možete to jednostavno kao da kad bi čupali meso, ne možete da se otrgnete toga. I šta sad raditi? To su znači velike patnje. Ljubavne, emotivne patnje su jedne od najvećih patnji. To isto kao kad se izgubi i član porodice i voljena osoba, recimo ako premine ili recimo se razboli jako ili pa ne može, pa nije više ona kao pre što je bila. O čemu se tu radi? Jednostavno, vi više nemate koristi od te osobe. Jeste to surovo rečeno, ali vi ćete biti s nekom osobom do koje vam je stalo, zato što imate korist od nje. Sad će neko reći koju korist? Pa korist što vam je lepo s njom. To je korist. To je vaša korist što ste s njom. Imate dobar seks, pričate, ona vas razume, zabavno vam je s njom, zagrlite se pa se milujete. To su prijatni trenuci koji čine da vama bude lepo, a kad je vama lepo, to je na vašu korist, to je neka korist. Znači sve je to neka korist. Faktički dobijate pozitivnu energiju te osobe. I sad odjednom ste prestali da dobijete izvor napajanja, dovod pozitivne energije prekinut. Vi ste se hranili tom energijom, to je prekinuto. I sad vi ste gladni. Tu kao da vam je dovod vazduha prekinut. Vi ne možete da dišete, vi ne možete da se orijentišete, zato što ste se navikli na tu osobu, zato što ste se oslonili suviše na nju. Šta sad u tom trenutku da uradite? Kako da se odljubite? Kako da izađete iz te prilično loše situacije po vas? Morate kao prvo, znači sad ću vam konkretno reći šta treba da radite. Ne da filozofiram mnogo, nešto uopšteno da pričam. Znači reći ću vam vrlo konkretno. Prvo, vi tu emociju, to psihičko stanje morate da provarite. Kao recimo sad lošu hranu ste pojeli, morate to da provarite nekako i onda da izbacite iz sebe. Ako to pokušate da ignorišete, to će da, kako bi sad rekao simbolično, da se kalcifikuje, da se pretvori u kamen, ta negativna energija, ta negativna emocija, i negde će da vam čuči u organizmu. I imat ćete večito taj balast, taj pritisak, to opterećenje. Znači, vi morate, još dok je sveže to sve, morate da to provarite, da to svarite, da prevaziđete i da izbacite iz sebe i da onda krenete dalje. Znači, ako je to uzelo maha, najbolje je da uzmete par dana slobodno, da legnete, da spavate, da odmarate, da ne trošite energiju, da razmišljate malo o tome. Nemojte se truditi da ne razmišljate, vi ćete svakako razmišljati o tome. Znači, razmišljajte o tome, ali počnite da razmišljate racionalno, ne srcem, nego mozgom. Da li ta osoba zaslužuje da vi budete s njom? Koje koristi ste imali od te osobe? Ko je više tu uložio energije, vi ili ta osoba? Ko je više gubio energije, vi ili ta osoba? Da li ste imali više štete ili koristi dok ste bili u vezi s tom osobom? I za budućnost, ako ta osoba se sad tako ponaša, pa čak i da ponovo dođe da bude s vama, koja bi bila poenta? Nikad to više ne bi bilo isto kao što je bilo. Ta osoba je pokazala kako se ponaša u određenim trenucima,
loše se pokazala, to bi se ponovilo. I ta osoba, ako bi vi prihvatili ponovo, ona bi se još gore ponašala. Znači, tu teško da ima povratka. Jedino sad, ako je ta osoba radila na sebi, ne znam kako, pa se promenila, ali to je 1% slučajeva, nemojte se zanositi. Znači, pokušajte racionalno da obradite situaciju, to je najbolje, ne srcem. Ko nije sposoban racionalno da obradi situaciju, ko nije racionalan tip, nego emotivac, pa taj onda nek što kažu u Vojvodini, pa taj nek sedne pa nek dreči, nek se izdreči, odnosno nek se isplače, pa će ga proći. Znači, onaj ko je emotivac, nek malo otuguje, nek popije neki čaj za spavanje ili za smirenje, nek leži 2, 3, 4, 5 dana i to će da prođe. To vam je ko grip. To prođe tako za jednu nedelju dana, 2 nedelje, mesec dana, prođe to. Znači, vreme leči sve. Nemojte srljati odmah u drugu vezu, ono što kažu klin se klinom izbija, jer niste vi razrešili taj konflikt unutar sebe. Morate da razrešite tu problematiku unutar sebe, znači da je svarite i da izbacite. Znači, ili lezite pa plačite, ili racionalno obradite celu tu problematiku i kad osetite da vam je malo bolje, šta onda? Onda počnite da se bavite nečim u čemu ste dobri. Počnite da jačate svoj ego, koji je sad na niskom nivou. Ta osoba mi je spustila ego na niski nivo. Nije ona kriva, nije ta osoba kriva, vi ste krivi. Zato što nemate snagu u samim sebima, u samom sebi. Morate da ojačate sebe i svoj ego. Nađite nešto u čemu ste dobri. Nađite nešto što će vam doneti satisfakciju, nađite nešto u čemu će vas drugi ljudi pohvaljivati, reći će, super, bravo, kvalitetan si, dobar si, okružite se takvim ljudima. Znači, uradite nešto za svoj ego da ga ponovo dignete. Sigurno sam da ste u nečemu dobri. Nemojte sad da radite nešto za šta niste stvoreni. Ali, recimo, i sport je lek. Uzmite i istrčite 15-20 km ako možete, ili koliko već, na svežem vazduhu, pa kad se istuširate, bolje ćete se osjećati. Neko poseže za lekovima, alkoholom, drogom ili šta znam, to vam nisu rešenja, navići ćete se na to i propašćete. Sport je dobar lek i uspeh je dobar lek, da ste uspešni u nečemu. Pogotovo u zarađivanju para. Ako ste finansijski uspešni, što kaže jedan pametan čovek, pare su anestetik za sve. Uglavnom. Znači, radite na sebi. Nemojte biti mlakonje, ojačajte sebe, ojačajte svoj imunitet, uzmite vitamine, bavite se sportom, zdrava hrana i pozitivne misli. Znači, racionalno obradite sve. Jednostavno objasnite sebi da, bez obzira koja je sad to osoba, zaljubljenost vam nije opcija. Nije vam opcija da se zaljubite u nekog. To vam nije dobra opcija. Volite sami sebe. Jer pazite, u jednom od videa sam to objašnjavao, objašnjavaću još. Čovek je homo egoistus. Homo egoista, homo egoistus, čovek voli samo sebe. Sve ovo ostalo je samo privid. Čovek voli, zapamtite šta sam rekao, čovek voli samo sebe, a to ću jednom od videa i detaljno objasniti zašto je to tako. Vama se samo čini da vi volite nekog ili da imate privid da ste zaljubljeni nekog. Vi volite sebe zato što taj neko čini da vam bude lepo. Čini vašem egu prijatno. Znači, vi njega volite zbog sebe samih, jer vam on čini da vam bude prijatno. Kada bi on činio da vam bude neprijatno, ne bi vi njega voleli. Ili bili zaljubljeni u njega. Vi volite sebe prevashodno. I sve ono što čini da vam bude lepo, vi ćete to da prihvatite i inkorporirate u svoje sopstvo.
Međutim, kad vam se to istrgne, onda vi žalite za tim. Ko sad kad bi vam neko otkinuo prst, žalili biste za prstom. Tako vi inkorporirate u telo neko strano telo iz okruženja, što nije pametno, oslonite se na njega i kad izgubite to, onda patite. Nemojte to raditi. Budite oslonac sami sebi, i nemojte dozvoliti da zavisite od nekog. Eto toliko za ovaj video. Ako vam nešto nije možda najjasnije, napišite u komentarima pa ćemo to da objasnimo. Iznesite svoje mišljenje. Ako vam se video svidao, lajkujte, delite i naravno prijavite se na moj kanal. Vidimo se u nekom od sledećih videa sa nekom interesantnom i poučnom temom. Prijatno!